zimsko doba. Bez ovog tvog zanata nema nama provoda. Nema dobrog špricera bez dobre sode. To je zakon. Zakon. Pravi špricer je sa sodom. Kako se Nemci volu? Pa, volu da budu malo jači. Koliko čega? Pa, prst vina i prst vode. To, sremački? Pa, sremački pravi. Svako na svoju vodenicu vuče vode. Dobro, ova tvoja mašina, kažeš mi da je tri generacije radilo na njoj. Jeste. Ja sam treća. A gdje je deda nabavio tu mašineriju? Pa ja ne mogu tačno da vam kažem, ja sam onda bio dete kad je on to prvi put kupio, ali čak se tad nisam ja ni rodio u stvari, kad je deda još kupio sodaru. Posle, kad je deda umro, onda je to otac moj nasledio, radio s tim. E sad mi to radimo čisto, kažem ovako, iz tradicije, za svoju dušu, za... Ne bavim se tim ovako za... Sada znam, za neku prodaju i širu i to pravimo čisto za sebe, da prijatelje rođe, dakle, za kuću, tako. Mm-hmm. Čisto iz tradicije držimo to, ništa više. A od koga si učio, od dede ili od oca? Ja sam učio od oca. A imam koji su delovi, kako izgleda ta tvoja mašina, gdje, šta? Pa evo, ovo je rezervoar u kojem se, u kojeg dolazi voda, ima unutra jedna lopatica, koja meša ovaj CO2 gas iz ove boce. Znači, voda i CO2 gas se mešaju u ovoj boci. Prolaze ovuda, ovde se stavi, ovako stavimo flašu. Eto. Znači, sad kad se to upali mašina i izmeša, onda se ovde pusti i puni se soda. A čemu ovo služi? To je zaštita u slučaju da pukne flaša, da ne bi, pogotovo kad su bile ove staklene, da se ne bi isetlo. Da je bilo staklo opasno? Opasno, kaže, jako. Kao bomba je bila. Jeste, ljudi su dosta od toga i poginuli sodari stari od tih flaša i toga. Tu je pritisak 8 atmosfera u toj boci. I kako se radiš? Pustiš ugljen dioksid? Ugljen dioksid se pusti, red babina pusti. Pusti se ugljen dioksid, upali se mašina. Sad čekamo malo da to izmeša. Jedno minut, dva. Da gazira? Da. I onda, kad ona to gazira, onda se puni u tvar. Znači, sad moramo ovdje malo pojačati. Jer treba povremeno pojačavati da ravnomerno izmeša CO2 gas i vodu. Tako da, kad dođe na 8 atmosfera, onda je spremno za punjenje. Evo, sad ćemo još malo, da će to biti... Sjećaš onih starih mašina koje nisu imali elektromotor, nego je ručno se vrtilo? Ručno se okrećalo, jesu. To je moj deda je imao takvu mašinu prvu. To je se okrećalo ručno, ja sam kao dete okrećao. Je li bilo u nadnicu? Za sladoled. Jednu kuglu? Da se ne prekladimo. Tako je, jednu danas, jednu sutra. Tako je, normalno. Uvijek po jednu. Koliko puniš ovo sad? Sad će ono da stane malo. Pošto se stvori pod pritisak u boci, onda ga ovako ispustimo, vratimo nazad, evo sad je flaša puna. Samo je ova prva flaša slaba, jer nije izmešala još. Još dobro nije izmešala ovaj ugljen dioksid, pa je pritisak slabiji, ali ćemo mi zato napuniti par komada. Napraviš jednu da ide. Da izađe onako i na nos, na uši, na očine. Jes, može. Ne može tako jedan? Može, ako ne pukne flaš. Za inhalaciju. Da. Sve preko 8 atmosfera flaše puca. Nemoj. 8, ali jako da bude ono. Evo, ovdje. Jaki 8. Viš, ovo je malo bolje. Ovo je broj 2. Sad ćemo još jednu napraviti, da bude još malo jače. Ali nećemo puno. Ja se s tim poslom se bavimo preko 50 godina, tradicija ima. Je to najbolja sremačka soda? Pa ne mogu da kažem da je možda najbolja, ali je dobra. Jel malo u Sremu uopšte ima sodara više? Evo, vidiš to. Ovo bolje radi. Bolje, evo. Ovo je moja.
Ja ću, ne, tebi, ne, ja ću tebe da poklonim jednu drugu. Ne tako? Na poklon. A ovo je takvičarska, pazi. Ajde sad malo da napunimo ove. Ovo ne smijemo puniti za tim pritiskom. Koliko ovo puniš? Pa isto može do 8, ali ne smije preko, je opasno. Ako pukne da ne bi nekog iseklo slučajno. Ovo je čudo. Dobra. A. Znaš šta sam volao nekad? Neće. Smijem jedan put, a? Neće. Kako ne bi smijelo? Al sam ovo volio. Je pravo. Odlično. To je sa freškogorskom vodom bio. Odlično. Osvežava na ovoj temperaturi, mogu da ti kažem da... Pa to vidit ćemo kad budemo špricer napravili kakva je. Vidiš ovo. Ovo je pravo. Najljepši. Koliko ste nekad punili demno? Pa punilo se dosta, nekad su to uzimali i kafane i privatno ovako po kućama. Punilo se jako dosta, nekad je za to bilo posla puno, međutim to danas je jako slabo isplati, tako da, mislim, nema ljudi, ne znam, nisu više zainteresovani za to, više piju priselu vodu. Ajde, isključimo malo da imam se još. Tako da... A jeste pravili neke sokove, jeste mešali? Pa deda je pravio nekad onaj sinalko i klaker i sokove u to vreme, mi nismo pravili, ali on jeste. Koliko je to zapremina? Ovo je 25 litara zapremina. Ova glava se odvrne. Odvrne se ovaj deo ovde. Pa se onda... Kao kad smo autogaz pretakali, ja? Da, moraš, imaš neki buč, dao sam. Evo, ko je? Ovaj kraj namontiramo ovdje. Ovdje se namontira ovaj. Tako, a ovaj se zavrne ovdje. Tako, ovaj... Ovdje postoji jedan ventil koji mora da bude zatvoren. Dobro. Kad se sve namontira, onda se taj ventil odvrne. Na ovu istu ovu ručicu gore se pusti i puni se soda unutra. E sad, ovdje imate na ovom šarafu, ovdje ima jedna rupa i na nju ispuštate vazduh, onaj podpritisak. Luftirač. I kad dođe, kad se balon napuni, kad soda precuri na ovu rupu, onda je balon pun. Znači, to se zategne, zavrne se ponovo ovaj ventil. Rekao ja tebi, kao autogas. Da. Ponovo zavrnemo ovaj ventil, odvrne se normalno ovo. Vrati se glava nazad. Ne, neće on. Vratimo glavu nazad. Ovaj ventil se odvrne, ponovo, i onda stisnemo glavu i soda. I udri. I ako je dobro društvo, ode za večer. Ako je dobro društvo, ode za večer. Malo je. Ode za jedno večer. Malo je. Pa za... Za pravo društvo, malo. Za jedan nastalo. Za jedan nastalo? Njih četvr, petvr, ako se... Ovo? Koje ste trošili toliko? I ovoj, kako nismo. Po 15-20 litara ode, lake ruke. Koliko ljudi? Pa 4-5 njih. Za noć. A nekad i drže. 120 komada po čovjeku, šta je to? To šta, ništa. Možeš, ako imaš podlogu dobru, šunke, kobasica. Tako znači? Pa moraš da vino, za špitere. Moraš podlogu imać, šunke, kobasice i slanine. I vremena. Ma sve to. I da ne žuriš. I polako. Da ne žuriš. I te moć, možeš 5 litara oboliti lako. Onako. A posle, ako krene, par dana. Koliko ste spojili najduže? Pa, ne da se hvalim. Ne da se hvališ, nego pitam. Pa, 6-7 dana. Ajde da se setimo starih vremena, kako je nekad po kafanama bilo. Jeste. Ovo je bila flaša od 2 deci, koja se uz 2 deci vina služila u onom, kako se zva, onoj krigli malom.
dobijete 2 deci vina i dobijete ovu flašu sode, pa vi sami pravite špricar kako vam odgovara. S pola litra vina je išlo pola litra sode. S litru vina, litra sode. Pa onda, ako je dobra, ako su dobri momci, onda im je malo i ono tamo, znači, onaj balon, tako da... Znači, oni dobri su počinjeli ovako.